Konstantinovo raskršće, nasljeđe predaka. 60 strana, strip domaći, jako lepo urađen. Na početku imate i ovaj predgovor i onda prvih nekoliko strana je u boji, a tiraž je 1000 komada, izašao je u septembru 2013. godine, prilično davno. Tako da evo vidite, prvih tih nekoliko strana je u boji, a onda kreće crno-bela varijanta i crtež je zaista dobar, odličan. Tako da neke su scene zaista jako efektne i dobre i crteži. Također imamo na kraju nekoliko tekstova vezano za ovaj strip i knjigu koja je prethodila. Na kraju imamo ovaj kratki sadržaj. Tako da što se tiče Konstantinovog raskršća u strip formi, zaista je jako dobra, jako lepa. Priča mi je pomalo konfuzna, verovatno zato što sam krenuo od ovog drugog dela, pa ne znam tačno što se sve dešava. System Comics i izdavač. Ali zaista velika preporuka i nadam se da će biti još više ovih stripova vezanih za našu istoriju i kulturu, pogotovo ovako dobro i kvalitetno urađenih.